Namaste. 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 Šta, kakav je ovo skandal? Koji skandal? Što su posekli pola neke šume za ove papire? Barbara, to su članovi Indijskog državnog vojnog hora i to su im note za izvođenje programa. Pa što nisu naučili napamet nego posekli toliko šumu? Zato što izvode na srpskom, a to su Indijci. To ti je povodom 20-godišnjice potpisivanja protokola o saradnji državnih horova Indije i Srbije. I ti da nastupaš na hindu jeziku i ti bi nosila papire. Pa boga mi ne bih. Uopšte ne bih dozvolila da se toliko šuma poseče i uništi tolika priroda. Namaste. Barbara, ovo je važna međunarodna stvar. Važna. Da li ti znaš da jedan okapi sad nema šta da pojede zato što su oni uništili toliko šuma i njihovu hranu za ove glupe noturine i papire? Jesi li ti ikada doživela da te oni ovako pogledaju svim slatkim okicama u oči? Jesi li? Jesi li? Mi se nismo pogledali. Niste se pogledali, jer da jeste, ne bi tako pričala. Namaste, da vas pitam, da li znate koliko kapija sad nema šta da jede zbog vaših glupih noturina? Barbara, Molim. što ti je to kapi? Marina. Toliko sam srećan i uzbuđen što se vraćam kući. Samo se nadam da me Jovanka nije zaboravila. Bebice, vidi, to možda i nije tako loše, mislim, za njeno psihičko zdravlje. Da ja jedva čekam bebu da vidim kakva je to osoba u međuvremenu postala. Bebice, nisi bio kada bi 2 dana što pričaš. Pa tako je, 2 dana. Ali znaš li ti, bebo, šta je 2 dana u odnosu na taj mladi mozak? Kako se tu sinapse razdvajaju i onda cepaju... Ne mogu, bebice, previše sam srećan da bi sad vodio ovaj razgovor s tobom. Ne mogu, molim. Sreća si? Da. Drago mi je, a zašto? Zašto? Zašto je beba sreća? Zato što ide gas. Gas? Da. Pa bebice, smo poleteli malo pre. Znam, bebo, da smo poleteli, da. E pa, sa nama je poleteo i jedan skupoceni paket zbog kog ću ja da postanem milioner, doduše dinarski, ali milioner je milioner. Dobro, bebo, šta sad švercuješ? Znaš, koliko sam uložio snage i koncentracije da ispunim ovaj plan, nemoj sad ti da mi ga pokvariš. Kao što smo rekli, ide gas. Tu gledaj. Helium gas. Helium. Za balone. I od toga ćeš da postaneš milioner. Dinarski. Šta je helium na ceni? Bebici, gde živiš ti? Na sajmu. Ti gledaš vesti? Ne gledaš, jer da gledaš ti bi znao da zbog svetske tržišne ekonomske krize je sad gas na ceni, jel tako? Da, bebo, ali ne helium. Dobro, jesi šetaš po parkiću? Nekad. Šetaš Jovankicu po parkiću? Nikad je ne šetaš, priznaj, nikad je ne šetaš zato što samo visi po onoj igronici za decu, jel tako? Ona hala 9, jel tako? Tako je. U parkiću više nema ni jednog deteta koji srećno i rastrgano trče tamo sa onim balončićima od helijuma i tako druži se, uživa u životu, smeje se, radosno je. Nema, razumeš? I zato je helijum danas kao suvo zlato. Gospodine Krco, zašto plačete? Zato što počinje klizanje, zašto? Aha, ne gledamo se klizanje, okej, pa promenit ću kanal. Baš mi se gleda klizanje, Bože. Okej. Samo onda ne razumem zašto, mislim, plačete. Da li vam se gleda klizanje ili vam se ne gleda Ti klizanje? to i ne možeš da razumeš, zato opusti se mene. Pa ne, ali ja želim da razumem. Molim vas, objasnite mi kako bih mogao da vam pomognem. Ja stvarno želim sad da vam pomognem. Ne možeš da mi pomogneš zato što meni, Božo, nema pomoći. Nemojte tako, gospodine Krco, bre, pa dajte, hoćete da vam donesem nešto? Ne, neću. Hoćete možda da klopu neku naručim, hoćete neću. viskić, neke cigarice, nešto, hoćete da, pa ne, mislim, hoćete da igramo igricu neku, ne znam. Hoćeš stvarno da pomogneš? Naravno da hoću šta god, mislim, recite. Ajde onda sedi ovde i da gledamo zajedno. Dobro, evo. Evo i pivo, izvolite. Ti popi. Ja ću da. Da. Dobro. Uzmi kokice. Okej.
No. Švercuješ helijum. Da. Šta ti kaže Barbara? Šta kaže? Pa kaže ono, mislim, ne kaže trenutno ništa zato što ona trenutno nije obaveštena o tome. Pa bravo, bebo, jedan divan partnerski odnos prepun iskrenosti i razumevanja. Bravo. Bebo, moje razumevanje se ogleda u tome što nisam iskren prema njoj. Razumeš, tako ja nju čuvam. Ma jeli, a kako to objasniti? Možda ti objasnim? Kako ja mogu da znam? Kako? Da li je taj helijum gas štetan za, recimo, psihički razvoj neke pande u Severnoj Americi? Kini. Ili zebrice na Madagaskaru? Ili bakamileve u Vrčinu? Kako ja to mogu da znam? Ne mogu, jel tako? Tako je. A ona, znaš kakva je? 100% zna. I zato može da poludi. I zato je važno šta? Šta je važno? Tako je. Tako je, ali meni to nije dovoljno. Moraš da mi obećaš. Obećaj mi. Obećao. Nije ni to dovoljno. 10 komada. Šte gas, bre. Šta je sad bilo? Eksplodira. Kako to može da eksplodira, bebo? To je helijum gas. Pa ne bi punili Pepu prasaca, ti mi davali maloj deci da se igra, da je tako. Da si ti normalan. Daj ga. Ljubite, Pepa. Dobro, gledamo. Pa gledamo, da. Mislim, ako hoćeš, možemo i da komentarišemo nešto. Šta da komentarišemo? Pa ne znam, evo, možemo kostime da komentarišemo. Tako ja se ne razumem u kostime, kako da... Dobro, ne razumiješ, ajde reci mi kako ti se sviđa njen kostim. Divan je. Baš je top, vrh. Divan. I? A šta i, gospodine Krco, ne znam. Mislim, ne znam. Samo to, nemaš ništa da dodaš, samo divan je. Divan kostim. Divan Pa je. ne sviđa mi se. Izvinite, molim vas. Izvinite, stvarno, izvinite, ne razumem se u klizanje, ne sviđa mi se kostim, ne razumem se ni u šta tog tipa. Hteo sam samo da vam pomognem, ali ajde. Mile. Dezerteru jedan. Ovo sam za tebe podvukao, slušaj. Univerzalno povezani hologram svijesti podrazumijeva da su naše želje i molitve u trenutku u kom ih stvaramo već primljene na svom odredištu. Dakle, pomoli se za osobe koje voliš, za sebe, za Stanka. Treba će vam, valja će vam. Ali piše da je već primljeno, što ima da se molimo ako je već primljeno. Da, primljeno kad se pomoliš, ali dok se ne pomoliš, to nije primljeno. Kao poziv. Hitan poziv, kapetane, da li se čujemo? Ani, ne zamajavaj. Da, kontrola, čujemo se. Mama, ja sam. Veljko, sine, šta je bilo? Je sve u redu? Ne, mama, nije sve u redu. Kako si to mogla da uradiš? Dobro meni, ali kako si to mogla da uradiš svoje ćerki i mojoj sestre Jovanki? Kako si mogla? Šta je bilo, sine? Šta se desilo? Ostavila si mi mleko u prahu za bebe do 6 meseci starosti, mama. Kako si mogla? Pa zašto, sine, pa ona to pije? Koliko meseci ima Jovanka, mama? 6. 6,5, mama, 6,5. Dobro, 6,5, da. Ne znaš ni koliko ti rođena ćerka ima meseci. Ako piše da je za decu do 6 meseci, onda beba od 6,5 meseci ne može to da pije, mama. Znaš koliko me je bilo sramota što sam morao da molim komšinicu da ode do apoteke i da kupi odgovarajuće mleko. Morao sam da je lažem da je Jovanka sve popila. Zašto si morao da lažeš, pa ne bi joj ništa bilo, Veljko? Otkud ti znaš da se nešto nije desilo? Ona treba da pije mleko sa svim potrebnim vitaminima za svoj uzrast. Dobro, izvini, mislim, nisam stvarno sad za 2 nedelje... Mama, ovo je prilično neodgovorno sa tvoje strane. Dobro, neće se više ponoviti, obećao. Nemoj više da se ponavlja. Moram da idem, mama. Dobro, ajde, sine, volim vas pa se čujemo. Važi, ljubi vas mama, ćao. Šta cokćeš ti? Šta cokćeš, šta me gledaš? Ja nemam riječi na ovo. Ja stvarno ne znam šta da ti kažem. U pravu je mali Veljko, sve je u pravu. Ne možeš tako da se ponašaš sa djecom. Moraš djecu da vaspitavaš, da se brineš o njima od najranijih dana. Hoćeš li da ti zastrane djeca, oli to? Oli nastranjeni da ti budu? Ni o čemu ne razmišljaš. Osveti se malo njima. Razmišljaj malo o njima. Pomoli se za njih. Matrix ne postoji. Nemaš pravo glasa.
slušaj me sad dobro da ti malo objasnim kako treba i šta treba da radiš. Zdravo. Zdravo. Ja sam. Znam da si ti. Htio sam da te čujem. Pa evo, čuješ me. Kako si? Dobro sam. Šta ima? Pa ništa. Inače sam mnogo zauzet ovih dana i ne znam gdje se nalazim. a šta radiš? Gledam klizanje. Jo, ko vodi? Pa još uvijek traju kvalifikacije. Aha, a nastupala kao Risa Kamoto. Nije još. Javi mi, molim te, kakva je frizura. Ona uvijek ima specijalno napravljene kikice za nastup. Hoću. Javljam ti 100%. Dobro. Dobro. Čujemo se onda. Čujemo se, ajde. Budi mi dobro, Krcu. Hvala, budi i ti dobro, Mile. Sve u redu pozadi? Ne baš. Šta se dešava? Vidite, Marine, ja retko kada koga pitam, ali ovo baš ne znam. Moram vas da pitam. Kaži, Da li helijum može da eksplodira? zašto me to pitaš? Morate da mi obećate da nećete reći Barbari. Zašto? Zbog fizičkog zdravlja pandi i insekata iz obetske bare. A i obećao sam. Jel se ti drogiraš? Ne. Možda bi trebalo da počneš. Morate da obećate da nećete reći Barbari. Da se ne drogiraš? Ne, Marina, ne. Mislim da se u zadnjem geliju nalazi poveća količina helijuma. Molim. Kako? Otkud nam to? Ne znam, ali sa sigurnošću mogu da vam kažem da niko od posade to nije švercao. Gotovi smo. Ne. Znači, Sve ipak može će da na nas eksplodira. kamenuje. Nemojte, Marina, sačekaj. Moram. Sve će nas kamenovati. Može da eksplodira. A niste mogli malo sitnije da odštampate te note, jeli? To ne razumete, ja, da trošite toliko šumu, možete. Ide gas! Da gasni helijum. Kakav helijum, ne znam o čemu pričate, šta je to helijum? Ja sam tvoj prijatelj, tako da bi radiš. Jesi li ti normalan? A vi mislite na taj helijum? Ja znaš da mogu da nas kamenuju zbog šverca. A dobro, vidite, pa nije ovo baš Kuvajt, znate, to se ne radi ovdje. Ovdje može da se dobije, da kažemo, neka nanogica, mada ja stvarno nisam čuo da je neko dobio. Ja neću da robijam. Dobro, neće niko da robija. Tako je, neće. Tako je, eto, sve smo rešili. Moramo da se riješimo ovoga. Hoćemo čim sletimo odmah. Nema helijuma, nema dokaza. Nema dokaza, nema kamenovanja. Ma tako je, nema helijuma, nema dokaza, i da ima dokaza, nema kamerovanja, ima u najgorem slučaju nanogice. Nemojte, molim vas, Marino, se verite. Ubiću te. Viktorija, prvo i prvo. Djetetu nikad ne daješ mlijeko u prahu. Jel? A jel? Ko zna šta svetske multinacionalne kompanije u dosluhu sa Vatikanom stavljaju unutra? Oli sutra ti dođe dijete za 20 godina da ti kaže da se učlanjuje u neku sektu, da bude bombaš samoubica, da ubije 20 ljudi. Oli to, da vidiš to na vijestima, da se zaprepastiš, da te srce okine, da odeš s njim zajedno u grob. Oli to. Od mlijeka u prahu. Nije to mlijeko u prahu, moja Viktorija, to je oružje, to je hladno oružje, kojim oni ubijaju djecu, kojim oni njima mozak kontrolišu. Viktorija, moraš da se uozbiljiš, u pravu je Veljko. Ja da se ozbiljim. Ti da se uozbiljiš, ti, po pitanju vaspitanja djece, razumiješ? Ne smiješ da mu daješ mlijeko u prahu, daj mu bre kozju surutku, bre. Znaš šta je kozja surutka? Pa tu nema ništa nezdravo. Koza i nešto nezdravo, ako pojede, ona to samo izbaci. Razumiješ, nema, to je zdravina, to je voda, to je trava, to je vazduh. Jeste, vidjela sam ono i kad se penju po drveću i ono, ona je skočna. Koza! Ne kažu džabe koza.
Zdravko Koza. Razumiješ? Dalje. Jaja. Pazi kakva jaja daješ djetetu. Ako su jaja oblasta, to znači da su či. Čikina. Čikina ili tetina. Ako su oblasta, znači da su čipovana Viktorija. Ovo je Kaori Sakamoto, Bože. Dobro, gospodine Krco, ali ja se ne razumem ništa u tu vašu Kaoru. Kaori Sakamoto. Kaori Sakamoto se ne razumem. Ne razumem se, ali sam spreman da učim. Spreman sam da onako dublje uđem u materiju, razumete? Tako da slobodno mi je objasniti. Sve. Samo moram da priznam da mi je ovo vaše klizanje malo ovako dođe... Šta? Malo mu Pederski? dođe... Pederski? Ajde reci slobodno, pederski, a? Ne. Emotivno je. Malo je previše. To jeste, da, upravo si. Stvarno je emotivno je. Emotivno je. Samim tim, hajde malo da rasteretimo. Hajde gledamo fucu. Igraju Chelsea, Manchester, sad počinje prenos. Što pričaš ti? Kakav fudbal, bre? Da gledam fudbal, da gledam 20 idiota kako trče za jednom loptom 2 sata tamo. Malo li je? I da završi 0-0. A? Kaori Sakamoto. Vidi. Vakcina. Evo, gledaj šta su meni uradili. Gledaj. Vidi šta su mi napravili. Ko da su me izrezali, ko da su mi rame nagradili, razumiješ? Svako jutro me ovo boli, otiče, curi, na promjenu vremena. Gledaj šta su mi uradili. Velike svetske medicine i medicinske korporacije. Hoćeš li djecu da vakcinišeš? Nećeš djecu da vakcinišeš. Znaš li šta može dijeta da ti dobije od vakcine? Znaš li šta može? Može da zastrani skroz, da nagradiš dijete. To više nije isto dijete. Ja sam se jedva spasio od toga. Jedva sam opstao ja. Da mi nije bilo majke, ne bi nikad opstao. Razumiješ? Majka me uvijek vraćala na pravi put. Dalje. Telefon. Kamera. Zadnja kamera. Uvijek slomljena. Zašto? Zbog Ilona Maska. Zbog kiborga. Koji će s druge strane da te priđu, s druge strane da te napadnu. Kad ne očekuješ, kad se ovako zadeljiš u telefon, on napada s te strane, razumiješ? I onda slomiš kameru i bezbjedan si. Uzmi ovo. Idemo na prednju stranu telefona. Prednja strana telefona, prednja kamera. Preko prednje kamere mogu da ti uđu u misli, da ti kontrolišu misli, direkt, kroz oko. Šta treba da uradi tvoj mali sin? Mora da stavi ovo preko kamere, da ne bi ulazili u njegove male misli, da ih ne bi kontrolisali, razumiješ? Idemo dalje, antibiotici. Što se tiče antibiotika, ni u kom slučaju djetetu da ne daješ antibiotike. Zašto, Viktorija? Zato što može seksualno da zastrani, razumiješ? I onda treba da ti dođe tamo sa pričom majko ovo, majko ono, majko molim te, majko dok te molim. I šta onda treba da se ubiješ onda zbog njegove priče? Treba li onda on da se ubije jer si ti ubila? Treba li svi porodično da se poubijete zbog antibiotika? Mnoge porodice, moja Viktorija, su zbog antibiotika upropaštene. Hoćeš li tvoja porodica da se upropasti zbog antibiotika, Viktorija? Ja se mislim i nadam da nećeš. I da imaš toliko pameti u sebi. Jedan, prije. Dobar dan, kolega. Dobar dan, kolega. Snalazite li se? Ne baš. Tako izgleda. Kao da ste greškom ovdje. I meni tako izgleda. Kao da se ne uklapate. Pa da li vam ja izgledam kao neko ko misli da se uklapa? Ne. Izvinite, mogu da vas pitam nešto? Zašto vi svi ovdje izgledate kao da ste bili na naslovnoj strani nekog stručnog časopisa za frizere? Kako to mislite kao da smo bili na naslovnici nekog stručnog magazina za frizere? Ne razumijem. Hair And wellness. Wellness. Najprodavaniji regionalni časopis za njegu kose. Ose. Mr. April. May. June. Uzmite, kolega, pročitajte. Obrazujte se malo. Hoću. Pa da malo poradite na sebi u budućnosti. Hoću.
Što se tiče vrtića, kad ti daju onu prijavu da popuniš, tamo stavi da ne želiš slučajno da ti dijete prilazi blizu tablet uređaja i kompjutera, razumiješ? Zbog zračenja. Pa ne zbog zračenja, Viktorija, zbog interneta, bre. Znaš šta rade preko interneta? Mogu da ti se prikače na mozak djeteta, da ga šetaju s frekvencije na frekvenciju ko da je lud. Mislit ćeš da ti je dijete poluđelo, a ono u stvari šetač. Hitan poziv, kapetane, da li se čujemo? Da, kontrola, čujemo se. Mama, ja sam. I kapi sa vitaminom D su za decu do 6 mjeseci. Mama, kada ćeš da se uozbiljiš? Alo, Veljko, ovdje je kapetan Čika Vukić Raspopović. Zdravo. Samo da ti kažem, ja sam kolega tvoje majke i da ti kažem da te ja sve podržavam i da sam na tvojoj strani. Hvala vam. Nema na čemu, Veljko, evo ja pričam sa tvojom majkom svaki dan, ona je jedna divna žena i ja pokušavam nju da urazumim. Molim vas, porazgovarajte i vi sa njom. Ovo stvarno nema smisla. Hoću, Veljko, hoću. Ja dajem sve od sebe, a tvoja majka će sve to da ukapira i ona će da bude prema tebi drugačija, bolja i, da ne kažem, ljepša. Hvala vam mnogo. Molim, Veljko. Doviđenja. Doviđenja, Veljko. Jao, kako je divno dijete. Pa stvarno, Viktorija, kako imaš srca tako da se ponašaš prema djeci. I još jednu stvar da ti kažem koja mi je pala na pamet u toku razgovora sa Veljkom. Nemoj slučajno da šalješ dijete na ekskurziju. Znaš li ti šta se radi na ekskurziji? Hoćeš li tamo da ga o jadu zabave? Drugo dijete se vrati s ekskurzije. Moj komšije, s Crne Gore, poslao dijete na ekskurziju, njemu se drugo dijete vratilo s ekskurzije. Tamo ga ušišali, tamo ga istetovirali, tamo ga nagrdili, razumiješ? Vodili ga kod vodnih vračara da mu skidaju crnu magiju, tamo da mu slivaju stravu, jedva su ga vratili na put. Jedva su ga vratili na put. Nemoj slučajno to, Veljko, da radiš. Ma šta si mi to? Šta si mi to uradila? Spasila sam te robije. Čekaj, koliko će traje ovo? No, uzimajući u obzir količinu gasa i zapremenu prostora u kom se nalazimo, oko 2 dana. 2 dana? Dobro, svakako će biti zabavan. Nećeš biti zabavan, evo kao je do sada, realno neće biti. Čuj ga. Stala mala Mara, neka zarahana. Štapcencetom ću te štapcencetom. Zabala koja prola. Što dok troka po ove kuće male, dok troka po vice male, dok četvore, dok troka po čovedi. Šta? Pa ne, molim vas, ajde to mi zabranite da radim, pošto mi niste dovoljno upropastili život. Spasila sam te robije. Ma hvala vam od srca. Svi na svoje pozicije, redovno. Ja? Jovanka. Ide gas. Jo, Kaori Sakamoto. Viktorija, što se tiče crtaća, ni slučajno nemoj da mu daš da gleda američke crtaće, razumiješ? Naprimjer, kad grokne prase u crtanom filmu, ti misliš da je groknulo prase u crtanom filmu. U stvari je groknuo neki Mark koji igra prase u crtanom filmu i onda neki Ben tamo koji gleda tvoje dijete koje gleda crtani film, procjenjuje tvoje dijete i pravi psihološku analizu tvog djeteta. Viktorija, pušti ovo, sad je nebitno, ovo što ti ja pričam je bitno. Dakle, crtani ni slučajno, kad čuješ da grokne prase, gasi televizor. Aj sad čitaj. Namaste. Šta je to? Došlo je do blagog pada pritiska u kabini i sad nastavi regularno. Da, kaži, šta je bilo, majmune? Hoćeš da se frkaš, a?
Hoćeš da se frkaš, a? Kaže ovako. Bebo. Bebo. Kaži, ja pasek prokaz do kontrolke, pa v kući deca strovali se do kontrolke, prvo je malo razli do kontrolke, 40 do kontrolke, čepčavati. Šta će sad? Ja pasak pokraj zlokotlokrpove kuće, gdje zlokotlokrp kotle krpi, a zlokotlokrpovica ruča kuva okolo njih 333 zlokotlokrpčani. Ide gas. Ide gas. Gospodine Krco, a šta gledamo sad? Pošto nije klizanje, dajte mi malo... Sada, Božo, gledamo koncert. Koncert? Da. Dobro. A jel moram ja da komentarišem taj koncert? Mislim, pošto smo... Zašto ne razumem se u koncerte, samo to je, ne razumem se u koncerte. Kako hoćeš. Da. Dobro. Interesantan aranžman. A? Aha. Pa i vokali su... Slušaj ovo. Dobri su.